Samo za drogeraše koji piju drogu, znaš. Oči crvene ko žeravica. Zato se ja ne drogiram. Drajzerova, specijalna bolnica za lečenje bolesti zavisnosti. Detoksikacija, psihoterapija, medikamenti, buprenorfin i metadon. Za one koji ipak ne mogu bez droge. A gde je droga? Ko se od njih droge? Metadon. Mora da si drogeraš. Metadon. Znači pod jedan. Metadon. Blokatori. Metadon. Blokatori. Da se popije droga. Daj mi pare, drogirat ću se. Bolje je tu nego... Metadon. Molit ću se Bogu da mi da... Metadon. Bolje je tu nego... Blokatori. Molit ću se Bogu da mi da... Metadon. Neću. Metadon. Ja ne konzumiram. Metadon. Blokatori. Pa sva ta omladina. Ma to se samo drogira, ono se ne zna da se zabavi drugim. Ajde, dozvolite. Ono se ne uroka dobro u glavu da mu uđe. I zato nam je ovako sad. Ne, kuvam. Kuvaš, stvarno. U krizi. Pijem drogu. Dobro. To je vaše pravo. Osjećam se nekako neprijatno. Pa sam zadrogiram. Droga više ne djeluje, ali metadon. Wow. Kuvam. Ja sam iznenađen. Tebi hvala puno. Zbog svega... Stav...